Bojane, pitao sam Nikolu, da li ste zadovoljni bodom, pitao ću to i vas. Pa, realno, sasvim sigurno da ekipa jedinstva i Nikola, da su trebali bi da budu zadovoljni osvojenim bodom. Mi smo ove sezone, da kažem, imamo neke ambicije gore, jesmo i dalje u vrhu. Međutim, danas, očigledno, smo se mučili, tražili smo našu igru, nismo mogli da dođemo. Da li zbog toga što je ekipa jedinstva bila danas dosta borbena i možda više, da kažem tako, uslovno rečeno, želela bodove, ili smo mi negde podbacili, ali za sledi od sutra. Sve u svemu, moram da kažem, dobra utakmica, borbena utakmica pre svega. Bile su obostrane šanse. Ja kažem, ponovo ponavljam ono što nas krasio, evo 4-5 kola, ona igra na koju baziramo i gde osvajamo bodove danas, očigledno nismo uspeli da dođemo do te igre i sasvim zasluženo je jedinstvo svoje labote. Derbi, fair, korektno sve. Tako, to je najbitnije da kažem. Korektno suđenje, sve je bilo na nivou. Da, sve je bilo u redu. Mislim da je realan ishod utakmice nerešen.